ali dajem odgovor na to pitanje da li ćemo moći da li će pojedinac moći da doskoči sistemu. Moći će onog trenutka kada izgradimo institucije. Kada institucija bude garant prava. Kulturna elita će uvijek biti u poziciji da predstavi šta misli za kulturu da jeste dobro, šta misli da nije. Međutim, mi na Balkanu smo specifični po tome što je naša politička elita zapravo kulturna elita.